Hoću da raskinemo. A? Hoću da raskinemo. Ko? Ti ja. Što? Što ne? Aj ne. A koja je poenta naša veza? Ajde. Da čujem. Aj ti meni reci poentu. I da razmislim da ću da ostanem s tobom. Zato što imamo ljubav, zato što imamo strast, zato što imamo sve. Druga stvar, može biti jako lepa završnica. Majke mi moje. A što si mi onda? Neka veritba, možda neka svadba, možda deca, porodica, možda guranje kolica, možda hranjene bebe, možda šetnja zajedno s decom. Vidiš kako je sve to lepo. To je smisao života i definicija. Dobro, a reci mi što si onda rekao sve drugačije kad smo se svađali? Da ti je dosadno sa mnom, ja sam da ovom Darkiću sinoć objasnio neke stvari. Da ja sve radim da bi te isprovocirao. Ja to ne mislim. Ja mislim ovo što sam ti sad rekao. To si mi rekao i pre svađe. Da. A što? Što mi drkaš danima da ja poludim da moram da te udarim? Što dovodiš do toga? Pa do toga? Pa ne znam. A to ne znam. Nije ne znam, vrati. A kako ti znaš samo stvari koje tebi odgovaraju? Nije, vrati. Ti si mene provocirala ovde haos. Ne, ja ne. Na stolicu bije, vrati. Ne. Ti da imaš u klagi u kući, ti mene uvlakala. Ne, imamo klagi u kući. A pa onda neću dolaziti kod tebe, nema šanse. Kod mene nema klagi. Što? Pa zato što ne razlači keva pitu. Keva samo ona kod me kore i... Kako keva sprema, brate. I moja. Kako sam poželao, brate, njenu hranu. Kurenci se, kako osjećaj mi kao da smo dve godine. Ima ja kao da nikad nisam ni bila kući. Marijana, zašto se spremaš ti? Gledaj, kog nas uvijek na pacu. Na pacu. To jeste, na vidi. Pa naravno, pa šta će devojka kad se šminkamo 7 puta dnevno i spava se 2 sata.